Marko? Pogledajte kako su stali njih dvojica ovde. Gledaj, ako sad me nije videlo 100.000 žena i kaže, uglavnom su rekli Bojan je ipak Bojan, ali što je briga, brumim ja se namestim. Dobro nam došli. Gledaj, Ema! Dobrodošli. Ćao, ekipice. Čekaj, ekipa Vesti, ekipa Dana, ekipa ova, svi su tu. I kako, brati, šta radiš sa ovolikom energijom? Vi, Mačak i ti isto. Šta radite sa ovom ekipom, energijom žena koja ide prema vama? Pa ne znam, ja mislim da je energija svih, ne samo žena, divna ovdje. Tako je. Ovo što mi je dao kritiku sad. Nego, zašto ja znam? Da imamo instrumente, imamo poziciju, svi ste dobro raspoloženi. Danas Beograd, osunčan, 12 stepeni ovde, bolje nego u Ljubljani, 100% sad. Stoga imamo live svirku ovde kod nas. Kako se zove nova pesma? Supersonik. Pa jas. A ti si. Izvolite. Jas. Ajde, izvolite, dobrodošli. Ovo je lounge verzija. Neon zelena, reže cigaretni dim, krivina besna, topi se sve, dok senka njena, prati mi svaki korak pogledom, hladim kole. Znam je trikove sve i modus operandi, dok me mami nagre. Predam se dok moje curim iz novi krug, te naše igre beskrajne. Pičim ko Sonic, Supersonik, dok Kupidon sa strelom meša tonika. Ja kronik ispijam do dna, kupim tvoj kiseonik, ona obrtaje, diže mi tiptronik, sve dok spušta se niz kolena. Noć je kratka, koža tvoja slatka ko bomboni, after u krevetu dok ljubom oni su demoni. Linija tanka, jel to ljubav ili su hormoni? Pičim ko Sonic, Supersonik, dok Kupidon sa strelom meša tonika. Ja kronik ispijam do dna, kupim tvoj kiseonik, ona obrtaje, diže mi tiptronik, sve dok spušta se niz kolena. Zeleni neon opet traži dug, čoko da more vrti se u krug. Nebitno istok, zapad, sever, jug. Čoko da more vrti se u krug. Pičim ko Sonic, Supersonik, dok Kupidon sa strelom meša tonika. Ja kronik ispijam do dna, kupim tvoj kiseonik, ona obrtaje, diže mi tiptronik, sve dok spušta se niz kolena. Sonic, Sonic, Joker out. DeVito. Bravo, hvala. Je li ovo svetska televizija? Ovo je da vratim, a? Neka, ja ću da. Ajde. Imam ja još iznenađenja, pa ne može samo jedna pesma. Izvolite. Hvala. Ja, dobro nam došli još jednom. Hvala, bolje vas našli još jednom. Da, sjajna pesma, samo ti kažem. Hvala. Sjajna pesma i saradnja sa Devitom. Da. Znaš, nije malo, nije mala stvar. I za njega, a i za vas. Pa nije mala stvar, za nas je baš velika. Boga mi i za njega, veruj mi. Eto, jesmo. Znaš, ono, Mada su na prvu mnogi iskomentarisali, jao, pa iznenađujuća kombinacija. Da. Ja mislim da nije. Ja mislim da je zvuk te pesme baš Joker out X DeVito. Dobro. To je jedina logična kombinacija. Gledaj, ne znam ko je zvuk Joker out DeVito, ali mislim da ovo što si sad otpevao ulazi na prvu uši ovih. I gledam i ove žene koje nisu ni znale tu pesmu, one prosto kao da one te prate. Ma to je što ti one su hipnotizirane. Pošto gde si izmislio sad onaj deo, ovako ne padaju dole ničice.
To je bila inspiracija iz svemira. Evo, preuzet ću ja. U petak premijera spota. Vidjet ćemo delić ekskluzivno u našem popodnevu. Prvo me interesuju prve reakcije na pesmu i komentari. Da li je bilo onih koji su vas iznenadili možda? A drugo, s obzirom da sam videla deo spota, onako apokaliptično, futurističko čudo. Ja sam zaboravio prva pitanja, možda počet ćemo na kraju. Kakvi su bili komentari i jesu li ljudi zadovoljni sa spot? Mislim, ko je režirao spot? Spot je režirao Karlo Kiri. A ti nisi? Znam da si neke režirao. Neke jesam, ovog nisam. Dobro. Neke za neke si režirao? Da. Dobro. Ali ovog nisam. Ali si neke za nekog režirao. Jer je ovaj režirao. baš vrhunski odrađen, za razliku od onih mojih. Ne, spot je stvarno vrhunski. Mi smo Supersonic u slovenačkoj verziji već izbacili pred 2 meseca. I Karlo Kiri je radio i prvi video spot. I ovaj spot je u stvari nastavak. Tako da gledamo, recimo, film, drugi deo filma, kratkog filma. I jako smo zadovoljni. DeVito je bio oduševljen kad je video rezultat. Mnogo je bolje nego što smo očekivali, tako da evo, jedva čekamo da to izađe. Samo da se pitam, vi živite stvarno svoj san. I prvo nam dajete nadu da bez obzira odakle si, možeš da budeš evropska zvezda. Ja sam gledao te neke dokumentarne filmove, dolaze od preko okeana neke devojke koje vole vašu muziku. U Evropi, gde god da zakažete mesto, odasu dolaze žene i muškarci da vas gledaju. Znači, može se. I to se sve onako širi nekako i preliva sve više. Može se ako je, ja mislim ako je priča iskrena, ako je stvar realna, pogotovo danas gde živimo baš u svetu ono fejka i iluzije, ne znamo više ni šta je fejk, šta je stvarno. Ono što jeste stvarno mislim da baš dolazi do izražaja, tako da ljudi osjećaju da je to neka realna energija, da je to 5 ljudi koji praktično živi zajedno, koji stvaraju nešto što vole. Kamere, nemojte režije da me ubije. Samo ti skači. Ti si? Ja sam Jan. Jan, dobrodošao Jan. Mačak? Jure Mačak. Jure Mačak. I? Da, i Naca. Eto, samo da znaju ove devojke što bace ove bruseve. Znaš one iz publike kad bace brus i majicu, da znaju kome bace. Ali ja, znaš da ja tačno... Pa ne možeš ti sve. Tačno to. Znaš da ja sam, najviše sam svugde recimo po bini, ali ja tačno znam po projekciji za koga je bio i mogu da odnesem. A ti odneseš? Samo proslediš, jel? Da. Kaže, čekaj, Ja sam kurir, neki messenger. čekaj, ko mi najviše da tih bruseva? Mačak? Pa ja mislim da... Dobro znam. Mačko. Samo ti kažem, čak i ako ti ne ide na ovom jeziku na kojem mi pričamo, pričam na slovenačkom, ja sve razumem. A i što ne razumem, nije... Pričam, samo nisam stigao još da rečem. Sve ja. Jeste, pa da, i Boško isto tako, nego evo ja ću... Frontman sindrom. Ja i vas dvoje, ajte vas dvoje, ajte vas. nas dvoje. Veliki jubilej. 23. ovde u Beogradu da najavimo celoj publici da ukoliko, a sumnjam da ima onih koji već ne znaju. Pa ja znam da uvek ima onih koji ne znaju, ali sad će da znaju. Čekaj, 23. koji? 23. august. Što nije juni, to mi na rođendan. Ali dobro, 23. Ali to je rođendan moje sestre, 23.8. Ništa, onda sestra. Žao mi je. Onda Sledeće pre- godine. Zato smo i tad zakazali. Ne, ali to će stvarno biti naš najveći solo koncert u Srbiji ikada, a radimo Open Air Luku Beograd. Znamo da će biti puno ljudi jer sada već od 2024. nismo svirali, mislim, ja smo svirali u Beogradu, ali to ti je stalački, mislim, solo koncert prvi od tad, tako da znamo Posljednji da je bio će u biti... Domu omladine, ili tako? Da, Dom omladine. Ono kad su karte okušao. Tako, Nije tako bilo. je. Ali molimo vas dođite jer ako ne bude puno ljudi bit će baš tužno. Neće biti tužno, vidi, nema šanse. 2,5 minuta imamo još do ove pesme koju treba da nam otpevate. Neću da idete bez pesme. Samo da kažem, čeka vas Slovenija. Kažu, najveći koncert, pa skoro u posljednje vreme koji tamo treba da se desi. Biće na trgu? Biće, nije trg, to je u stvari... Ploščad. Pa, mislim, kao zelenica, ne znam, tram. A to, razumem. Zove se Kardeljeva ploščad, ali mislim da ako ćete doći iz Srbije, nebitno je koja je ploščad, naći ćete na kraju. Odemo tamo. Bitno je da nađete Ljubljanu, pa onda dalje. Dalje ćete lako. lako. Ono što znamo za sada i čime treba da se... 26 miliona na Spotify, ili tako? 26, 27 nekih prestreamova i tako. 27, da. I negde najviše sa ovih prostora, generalno. I Najpopularnija, čak i u Carpe Diem, evropskoj da. populaciji tih bendova i ljudi koji se bave tom muzikom, je li tako? Pa ne znam, ja mislim da definitivno u toj nekoj, recimo, da
više indie rock sceni apsolutno da, a ovako brojke nekog folka ili repa, trepa na Balkanu, to su mnogo veći brojevi. A Carpe Diem najstreamanija pesma na slovenačkom ikad. Pa to je bilo to što sam trebalo da zapamtim, ja sam drugačije zapamtio. Mi smo se ti hvalili, a ti nisi zapamtio kako. Ne, ja sam znao da treba da kažem nešto da bi mi opevali. Šta kažete, koliko još? Minut i po do pevanja. Minut i po do pevanja. Ljudi... Kako znaš to? Ko javi? Kakva tenzija. Kažem, gledaj, imam vezu gore sa arhitektom, ali ja ću sad da mu javim da vam donesem. Istrošio si upravo pola minuta. Ajde ti. Koliko ste ponosni na činjenicu da su se mladi bendovi ohrabrili i onako negde idu tragom vaše muzike, iako ovo naše regionalno područje nije bilo baš tako otvoreno za sve pravce, pogotovo ne indie rock i... Ja sam jako srećan ako je to istina, ako se bendovi... Pa super. Kod nas barem. Pa i mi smo recimo band Butch Cassidy koji je vaš band. Nama je recimo bio, kako tome reći, ajdemo reći ogroman katapult za ovaj region, pošto nama je prvi veliki koncert bio njima u Zagrebu. Otvarali smo Šalatu. Šalatu, tako. I mi smo isto tad vidjeli kao, ok, nešto možemo da uradimo. Tako da, eto, mladi bendovi smo mladim bendovima inspiracija i ja se nadam da se to tako nastavi. Samo da se niže. Odmah stajemo ovde, jer ako nestanemo neću čuti moju najomiljeniju pesmu. Jednu od najomiljenijih eurovizijskih. Vidimo se 23. avgusta u Beogradu. Čekaj bre, još jedno se pozdravim s ovim ljudima. Slede gradske priče, zatim Unadan, mi se vidimo sutra u isto vreme, na istom ovom mestu. Ostanite uz na televiziju. Jockey Out još jednom u popodnevu. Mi bomo celo noč plesali, ljubili se in se igrali, kot da nas jutri več ne bo. Vedno manj besed, ta neklep pod nogami žge, mi pa bežimo s prepiha. 810 tisoč let moraš delat le, da duša malo zadiha. Delovišče preživi, ti ničesar ne dobiš, si tega res želiš. Igra sovraštva je za vas, hvala lepa, ne računajte na nas.